U Srbiji je na snazi crveni meteo alarm, što znači da je temperatura iznad proseka za jul. Kiša će danas osvežiti samo one koji žive u planinskim predelima na jugozapadu zemlje, tropsko vreme narednih dana i u regionu. Posle najtoplijih dana u godini i teške tropske noći pred nama je još nedelju dana žege. Temperature do 38 stepeni pratit će nas čitave nedelje. U Srbiji će do 28. jula biti pretežno sunčano i veoma toplo, od četvrtka sa retkom pojavom pljuskova i grmljavine. U ponedeljak i utorak se očekuje kratkotrajno osveženje. Od petka postoji mogućnost pljuskova i grmljavine. Inspektorat za rad apelovao je na poslodavce da tokom visoke temperature iznad 36 stepeni Celzijusa rad na otvorenom organizuju tako da se izbegne obavljanje teških fizičkih poslova i izlaganje zaposlenih direktnom sunčevom zračenju, naročito od 11 do 16 časova. Crveni meteo alarm u Srbiji i čitavom regionu i dalje je na snazi. Državama regiona predstoji još jedna paklena vruća sedmica sa temperaturama vazduha od 31 do 41 stepen uz povremene letnje pljuskove u popodnevnim satima i noću.